U emisiji na Red TV, Maja Marinković urnisala Anđelu Đuričić. Odgovorila i na pitanje da li bi se umešala u njen odnos sa Nenadom Marinkovićem Gastozom. Voditeljka emisije je saopštila da se Maja Marinković i Anđela Đuričić nisu rastale u baš najboljem odnosu. A onda ju je pitala kako joj se čini nekadašnji odnos u realitiju, a i ovaj sada. Maja Marinković je odgovorila: pa da, mi se jesmo rastale u jako lošem odnosu, setimo se. Mislim da se razumemo, ja to njoj zaista nisam zaboravila. I nikada neću da zaboravim, ali opet mogu da razumem kako se ona osjećala s obzirom na to da se desilo to što se desilo. Na što ju je voditeljka emisije Red TV podsjetila da Anđela Đuričić upravo sada u realitiju često spominje njen odnos sa Majom Marinković. Maja Marinković je odgovorila: ja je mogu razumeti kao žena ženu, ali opet nekako je ona meni previše hladna osoba i zaista nemam lepo mišljenje o njoj. Ipak ne bih je baš preterano blatila, iz razloga što da sam ja bila na njenom mestu i da mi se desilo to što se desilo, ne znam baš kako bi reagovala. Da budem objektivna, a što se nje kao ličnosti tiče, mislim da je jako hladna žena. Mislim da se dosta folira i da pokušava da predstavi nešto što nije. Jer osoba koja predstavlja neka moralna načela ne može da ima onakve slike kakve je ona pokazivala sa bananom. I da radiš raznorazne fetiš akcije. Ja razumem da ima neko nešto što voli, ali opet ono je nešto previše i prevazišlo svaku meru i granicu. A o Anđelinom odnosu sa Gastozom Maja je rekla: zanimljivo, može da deluje. Ipak Anđela mi je nekako previše hladna, a Gastoz mi je sasvim okej lik. Gastoz i ja se nismo nešto preterano družili, ali znamo se iz grada, čak sam mu bila i na rođendanu. Ovako smo korektni, a on je zaista super momak. Nemam ništa loše da kažem za njega. A Anđela i Gastoz nisu mi onako loši, znaju da budu i zanimljivi.